Nekada je bilo uobičajeno, gotovo pravilo, da u jednom domaćinstvu živi nekoliko generacija. Danas je, nažalost, to prava retkost. Mi vas sada vodimo u Deliblato, gde u porodici Aleksić živi četiri generacije u slozi. Na pitanje da li od poljoprivrede može dobro da se živi, verovatno da bi najveći broj sagovornika odgovorio ne ili teško. Ipak postoje primeri koji ne samo da bi odgovorili da može dobro da se živi, već su na delu to i dokazali. U porodici Aleksić iz Deliblata četiri generacije žive od poljoprivrede. Najstariji Dušan je, doselivši se iz Homolja, ni iz čega započeo, a preko Mirka, Zlatka i najmlađeg Dušana imetak se stalno uvećavao. Stečeni kapital koristili su za kupovinu novih parcela i za izgradnju kuće kako bi svako sa svojom porodicom imao krov nad glavom. Najstariji deda Dušan ima najviše iskustva u kupovini zemlje, pa smo od njega čuli i za jedno pravilo koje može da koristi i ostalima. Kad od nekoga kupujete zemlju, pitajte ga da li je nasledio ili je sam stekao. Ako je nasledio, od njega kupujte. On će prodati i po nižoj ceni, jer njemu je važan novac, a zemlja će se lako odreći. Pa ja sam došao 60. godine iz Mirjeva od Požarevca. I jeste odmah počeli da se bavite poljoprivredom? Radio sam kao traktorista u zadrugu. I ja sam ostavio zadrugu. Mirko, moj sin, je ostavio školu od 6. razreda i počeli smo na poljoprivredu, onda se sela repa šećerna i s time smo počeli, to je prvi početak. Koliko ste zemlje imali tada? Nisam imao ništa. Sve ste kupovali posle? Pa tek posle sam kupovao, uzeo krediti i tako i kupio pet lanca prvo, pa posle sve tako dalje išlo. Posle i on od mog oca nasledio. I tako smo počeli dalje. Posle unuk ostao. I tako, moglo je da se živi od poljoprivrede? Pa, moglo je bolje da se živi nego sad. Ali sad, sa manje zemlje, lakše. Mi smo išli i na more i u banje. Dok je bilo ranije sa manje zemlje. A sad ne možemo da stignemo. Evo, Mirko, kažite nam, čuli smo sad od vašeg oca Dušana da je uglavnom na šećernoj repi bilo zarade. Šta ste sve sejali tada? Pa nismo imali puno zemlje, znači prvo smo od pet lanaca, bilo je plaćeno dobro i znači od tih pet mogli smo još sedam, osam, ali još pet smo kupili, onda smo pravili ciglu za kuću, za to i tako. Svake godine smo dokupovali, zidali i tako, eto dok nije stiglo i sin, ostaje i on sa nama da se tu, što kaže, borimo svi i tako. E sad će da vidimo. Kako će oni kako dalje, tako. Dalje. Da, trudimo se. Šećerana dok je radila, uglavnom... Šećerana dok je radila, bilo je stvarno plaćeno i teško je bilo, ali je plaćeno bilo. E sad, na kukuruzu imamo tu mašine sveza, eto sa njim najviše. Sajmo koliko smo. Zemlje danas imate? Pa imamo skoro 40 hektara tu, 35-40 hektara. Pamtite vremena kada je moglo malo lepše i lakše da se žive u poljoprivredi? Pa pamtimo... Stav, kruniš 2-3 tone, odemo svi, nisi pitao gde i na more i na sve. Sad treba mnogo više, ali staćemo, tako su vremena i... Tu smo gde smo. Tu, jeste. Evo, Zlatko, čuli smo od vašeg oca da imate oko 40 hektara. Šta uglavnom sejete danas? Pa najviše kukuruz, pomalo pšenice i suncokreta pomalo. I vrtite te tri kulture na toj površini? Da, da. I od danas, ili može i danas da se živi, kako pričaju tata i deda, je li pre bilo bolje ili danas? Pa bilo je pre bolje. Po njihovim pričama? Da, po njihovim pričama. Evo vidimo ovde čardake, puni su kukuruza. Kako ide sad sa prodajem? Jel ga čuvate za neka druga vremena? Da pa čuvamo ga za bolju cenu. Gde uglavnom prodajete kukuruz? Pa privatno ovako. Ko najde od ovih trma? Ko najde, da. Imate, vidimo ovde, i napravili ste i neke mašine kojima pomažu vam u mlevenju kukuruza. To je zbog radne snage i tako. Da se olakša? Da, da se olakša. Kakve ste rezultate postigli ove godine? Pa onako, srednje neke, kako je bila godina. Niste najzadovoljni, može i bolje? Pa nismo baš najzadovoljni. Evo tu je i najmlađi Dušan, sin. Dušane, koliko imaš godina? 12. Ko je to različit? Šesti? Šesti. I, jel voliš da ješ u školu? Ne. Ne baš? Tvoj dede je, kad je bio kao ti, isto napustio školu, počeo da radi.
Hoćeš li ti odlučiti se za poljoprivredu? Da. Jel pomažeš sada danas, jel voziš malo traktore, kombajne? Da. Zanima te to? Da. Aleksići su divna porodica koja odlučila da živi isključivo od poljoprivrede. Oni su takođe dokaz da tamo gde ima sloge, dogovora, gde se radi po unapred dogovorenim planovima, ima i rezultata. Takođe su dokaz da od poljoprivrede može da se živi. Doduše, ne tako dobro kao ranijih godina, ali može.